Drugo pitanje je za predsednicu vlade, Anu Brnabić. Poslanička grupa Dosta je bilo prošle nedelje predstavila je javnosti predlog, nacrt zakona o Kosovu i Metohiji, koji za osnov ima presek između Ustava Republike Srbije i međunarodnog prava, tačnije rezolucije 1244, i koji predlaže jedno dugoročno održivo rešenje za status Kosova i Metohije i rešavanje ostalih problema od kojih stanovništvo u toj južnoj srpskoj pokrajini pati, kao model za rešavanje ovog problema uzet je odnos između Danske i Farskih ostrva. Usvajanjem ovog zakona, što inače i naš ustav predviđa, izbegla bi se bilo kakva potreba za potpisivanjem bilo kakvog obavezujućeg sporazuma sa Prištinom. Otklonio bi se jedan od najčešćih razloga koji se navodi kao razlog za potrebu tog sporazuma, a to je da mi nemamo ustavnu kontrolu nad kompletnom teritorijom. Znači, uz pomoć ovog zakona ta kontrola se uspostavlja, u potpunosti se Kosovo i Metohija podvode pod naš ustav, ustavno-pravni poredak i međunarodno pravo. Dosta je bilo, namerava u oktobru da organizuje javne rasprave, okrugle stolove, javna slušanja i uputilo je kopiju ovog pisma sa kopijom ovog zakona, nacrta zakona, i predsednici vlade i predsedniku Republike i predsednici Narodne skupštine, svim relevantnim političkim organizacijama, Srpskoj pravoslavnoj crkvi, Srpskoj akademiji nauka i umetnosti. Ovim otvaramo dugo očekivani unutrašnji dijalog o Kosovu i Metohiji, a pitanje za predsednicu vlade glasi da li će uzeti učešća u važnoj javnoj raspravi o rešenju za status Kosova i Metohije koje je predložila poslanička grupa Dosta je bilo kroz nacrt ovog zakona koji treba da postane predlog i uđe u skupštinsku proceduru. Hvala.